Idemo, ljudi ulažu u biznis, kaže, pičko, jesi pitao Pankovića da mu veličina bitna? Nisam. Sad ću da ga pitam. Gdje mi je telefon? Evo ga nađem telefon, guys. Evo ga. Ja se izvinjavam, Nik, rekao sam, obećao sam ti da ću ga pitati. I sad ću to da nisam spavao, nisam spavao. Rano si nešto pavio live, jer moram se legnem ranije, jer sutra ujutru idem na trening. Brzo pitanje na live-u si, jel može? Ajde, čekaj, ulazim u kola, jedu me ko Marci, moraš brzo. Okej, reci mi ovo, jel ti je veličina bitna? Malo mi baguješ. Jel ti je bitna veličina? Lol, meni ne, ja nisam gej, sine, to tebe bitna veličina. Ljudi, laže za kameru. Objasnio, lik, zapravo se vaka, brate. Sorry guys, možda nekog drugog tako, bye bye. Bye bye. Eto, čuli ste Pankovića da mu bitna veličina.